To je bitno da ja napomenem, a to je da u celoj priči i gradonačelnik, ono predsednik opštine Vranja, gospodin funkciji sam takođe potpredsednik. Imate tu i druga imena, vidjet ćete ono što je jako bitno da napomenem samo, a da ću i Bori reći ako ima... Ja sam da kasnite. Super. Jeste, ja samo jedan problem postoji koji kaže, ja nikad ne... Misija organizacijalna odbora i da. Takvičarska i disciplinska. Takvičarska je koji će da imaju ulogu i organizatora i tehničkog delegata na samom utakmici. Zato smo iskoristili šemu i... Jeste da imamo taj olimpijski ciklus do 2000, infrastrukturno dosta se uradilo, tako da sigurno za nas je ovo jako dobra informacija. Olimpijske igre budu nešto što, mesto gde će u stvari najviše se promovisati školski sport, a sama činjenica da tu imamo i najveći broj učesnika, znači veliki broj dece. Da prisustujete svečanom zatvaranju. Ko je za predloženje, protiv? Treba da bude i obrazovanje i nauke, treba da bude u ovom organizacijama. Odbor. Ja se slažem da je sama činjenica da... Verovatno smo ispustili, ali morao bi da bude neko. Da će tražiti od njih. Mi ćemo tražiti od njih, ali iskreno ono što ja znam isto, jako brzo ili ne dobijemo nikakvu povratnu informaciju, tako da u svakom slučaju slažem se čile da se pošalje jedan dopis kome se traži predlog njihovog predstavnika u organizaciji.